Specifično, uobičajena priprema, uobičajeni i naši zahtevi i u suštini sve ide kao i ranije, tako da normalno se pripremamo i to je to. Pa jeste, slažem se, taman lepo, eto što se vrati na Marakanu, igramo protiv reprezentacije Hrvatske. Sigurno za mene lično to nije obična utakmica, mislim da je to utakmica veća od ovih drugih utakmica i ja je lično ne smatram, opet da kažem, običnom i ubeđen sam da ćemo dati sve od sebe da obradujemo naš narod i našu državu. U posljednjih 2-3 utakmice igramo dobro, a imamo i šanse, ne možda damo gol. Međutim, ja se nadam da ćemo u ovoj utakmici uz dobru igru postizati golove, jer sam ubeđen da negde to treba da nam se vrati, mora da nam se vrati i ja bih najviše volio da to bude na Marakani protiv Hrvatske. Pa ne znam da li sam se promenio, možda, ne znam stvarno, ja sam i ranije bio ovakav, tako da ne znam, moguće malo, ne znam na što je mislio, baš me zanima, ne znam, nisam ja primetio. Pa iskreno da budem, ja sam ubeđen da ćemo imati ogromnu podršku naših navijača, jer i za naš narod sigurno ova utakmica pretpostavljam da nije obična, tako da ja očekujem da bude dobro popunjen stadion i nadam se da će već do petka biti već dosta više prodatih ulaznica, to je neko moje očekivanje. Da, njima bi značilo ako mi pobedimo, ali ja sam njima rekao, pričao sam i sa ljudima u klubu koji bodre naravno svoju zemlju i rekao sam im da jednostavno ne postoji mogućnost da mi nekog pustimo, kogod to bio, da li je to neka druga reprezentacija, pogotovo ne ako je Hrvatska, jer zna se rivalstvo između ove dve reprezentacije i njima bi bilo drago da mi pobedimo jer bismo njima olakšali put, ali mi gledamo sebe i idemo da pobedimo tu utakmicu. Pa mislim da su prednosti Srbije u poslednjih naših 5 ofanzivnih igrača, a ja mislim da je prednost Hrvatske možda u samom špicu napada, imaju dosta dobrih igrača, ali opet imamo fenomenalnu odbranu i mislim da je naša odbrana mnogo bolja od hrvatske odbrane, iako statistički to nije tako, ali mislim da ćemo to pokazati u petak.